Marko Gvera pokazuje kako se na vodi živi kao sav normalan svet. Tako je. Zdravo, baš mi je drago što si pristao da budeš gost. Pristao, hvala vama, moje zadovoljstvo učestvovati u ovu emisiju već kultnog statusa. Znači, idealna rečenica za početak je citirati Marka Gvera koji kaže najljepše otići na reku zato što se izgubi sva negativna energija i čovek oseti dobrotu. Jesam to rekao? Imam i citat, Bog te može. Aha, dobro zvuči. Izvolite kod mene, na moje neradno mesto. Poslužilo nas ovo vreme između ovolikih kiša i koje čega? Jeste. Izabrali smo današnji dan i vidi sve, polovina je oktobra, tako da svaki dan koji ovakav sad ovde ćapimo na reci je čist čar. Onako luksuz, što se kaže. Koliko je to često u odnosu na ove brojne glumačke zadatke u poslednje vreme? Pa znaš šta, ove godine je bilo dosta često, obzirom da smo imali ove situacije novonastale s ovim koronama i ostalo, tako da sam ove godine dosta baštinio reku Savu i imao mnogo više mogućnosti, recimo, nego prošle godine. Tako da mi je onako jako prijelo i napunio sam baterije. Znači, korona je donela i po nešto vremena koje čovek mogao da posveti sam sebi. Pa jeste, znaš kako, nekako smo malo se, sad ima taj izraz koji se koristi, malo smo se resetovali. Tako da ovo mi je pomogla da shvatim malo, kad je napravljena ta nagla pauza, da shvatim malo koliko smo suludo jurcali i radili nešto što možda i nije sve moralo, jel? Ili, i da mi je u stvari najpotrebnije bio mali odmor, mali predah. Ajde da vidimo kako izgleda predah. Izvolite. Hvala. Ili ima razloga zašto se zove Dolores ili je to stari vlasnik imenovao? To je stari vlasnik, ali kao što kažu da ime broda ne valja menjati, onda je ovo ostalo Dolores i kažu da je i da je pametno dati brodu ženska imena. I onda sam ja ostavio, ovo je moj treći brod po redu, prvi nije imao, drugi je imao ime Gverila. I čujem da se negde pojavio u okolini Grodske i da mu stoji naslov Gorila, znači ni sadašnji vlasnik nije menjao ni to ime. Kad smo kod tog Gverila i tih uverenja i toga protiv malera, kako to izgleda kad se u februaru upadne u vodu? Koji je to maler koji potera Marka Gvera da mu se omakne? Nije to maler, to je glupost i nepažnja. Pa ne, to nešto sam čačko, prčko, hteo da obiđem, zategrem kanape i sve što treba. I to se prosto događa u životu jednog smotanog nautičara. Kažu da... Možete zamisliti sad mene, pa plus dve jakne zimske, pa plus sve to natopljeno vodom. Ja teško izađem i na merdevine iz čamca, ali tad sam nekako se volšebno našao u roku dve sekunde na čamcu, valjda. Nisam ni svesna kako sam iskočio. Kažu, ovi koji su radili predstavu Ružni prljavi je zli u fantastičnoj kondiciji, Gvero igrao je skoro kao istom brzinom kao što je izašao iz ladne vode u februaru mesecu. Eto, tako nekako. Super, ajde da plovimo. Ajde, upadajte. Jesmo spremni. Jesmo. Kapetane. O tempora, o mores, odo sa Dolores. Idemo na Međicu. Zato što je tamo fino i mirno, a inače to je mesto gde leti, provodimo vreme. Sada je oktobar, sredina tačnije, i nema ovih turista, gliseraša, što nam prevrću vino i roštilje. I sad je konačno cela ova ulica naša, vidi kolika je ulica. Sad možemo mirno bacimo u sidro i tamo se družimo. Tamo pričamo u tišini bez buke motora. Tako je. Ja sam imao želju da naučim da jedrim i onda ne bi imali buku motora, ali sam shvatio da tu ima previše posla, jer treba čovek da ima obe ruke slobodne za kanape, za jedra. Ja volim da imam jednu ruku za pivo, drugu za cigaru i da prosto nanišanim i onda on ide sam. Eto, tako. U kakvo divno mesto, mir, tišina. Tako je. Idealna priča
za to, između ostalog, kako je bilo proći kroz koronu. Gledala sam onaj apel u kome se kaže možete najzad da se sretnete sami sa sobom i možete da se sretnete sa ukućenima koje ste kroz ovu trku, kroz život negde možda je zanemarili. Pa jeste, mislim, prosto takav je posao koji radim. Vrlo često nisam kod kuće i nekako sam u tom trenutku shvatio da sam dosta toga možda i propustio. Ili da se dovoljno ne posvećujem, ili da čovjek za neke stvari prosto nema vremena. Stvarno jurcajući, posao je takav zahtevan i radiš ga kad ga ima. Hvala Bogu, bilo ga je, pa onda samim tim i odsustvo od kuće bilo i češće i duže. Ponosno na Instagram kačeš neke od fotografija sa decom. Oni su sad tinejdžeri, pa mi je bila posebno slatka jedna fotka, ti, tvoja ćerka i mali pas. Ispod je potpis bio kad užickam 5 minuta pažnje. Pa jesme, jer kako su stariji, tako sve više, sve manje zapravo ih dobijem na to gnjavljenje i maženje, što je meni potrebno, ali ne i njima. Ja kažem da ćete poljubim, ono prođe, spusti oko teme. Ili kažem, dođe, pa kažem, bila sam pre 5 minuta ili tako. Nimaju oni ljudi svoj život, svoje furke i moraju da... Koliko ljudi imaju godine sada? Pa imaju 14 i 17. Lepe godine. Lepe godine. Na Brod, čitam, ne dolaze zato što nema interneta. Pa ne, ja pretpostavljam da je zato, ali imam, sad sam obezbedio neki Wi-Fi, ali neću da im kažem. Ma sve zbog toga da deca dođu, da bude stato malo. Ne, neću da im kažem. A hoću još malo da uživam sam ovde, zato što će sigurno, neminovno, uskoro početi otimanje oko čamca, pa ko velim ipak da iskoristim još malo dok im to nije zanimljivo. A jesi sećaš sebe iz tog vremena? Jesi ti dozvoljavao da te gnjave ili si poturao glavu da te poljube u prolazu? Pa sigurno, ne, sećam se baš najbolje, ali sigurno sam isto tako protrčavao kroz kuću i pored svojih roditelja. U novinama si izjavljivao da su tvoji neosporno najveći junaci u detinjstvu bili Prle i Tihi. Svakako, ne samo moji, ja pretpostavljam cijelo moje generacije. A kako pamtiš odrastanje sad, kao neku opuštenciju u Beogradu u to vreme? Apsolutno. Mislim, to je ono, stalno postoji ta priča da je nekad bilo bolje, pa će vjerojatno i sutra neko da priča da je danas bilo bolje. Ja stvarno mislim da sam odrastao u nekom, poredivši se ovim vremenom, mnogo bezbrižnije vremena. I nekako je ovaj grad bio lepši i veći, koliko god se sad širio, onako iz tih nekih manjih, nižih rakursa izgledao još veći i nekako imao neki svoj šar. Mogla sam da rekonstruišem koju si muziku slušao, jer sam gledala odličan nastup izvođenje Pekinške patike. Je li to bila muzika koju si voleo ili su to oni trenuci kad se vraćaš u to vreme rock'n'rolla, beše jedna fotka, sviraš gitaru, a ispod piše kad odu svi ukućeni na posao u školu, tata praši rock'n'roll. To je da, to je zapravo parafraza neke pesme Elvisa G. Kurtovića Izgubljen za rock'n'roll. Pa ima negde u strofi gde on kaže kad svi odu iz kuće, kaže on uzme staru gitaru, a kad ga zabole leđa, on shvati da je izgubljen za rock'n'roll. Gde si izlazio? Kakvu si muziku slušao? Pa izlazili smo standardno. Akademija, malo sam je zakačio do duša, ovi stariji su je... Likovna, evo? Da, Likovna akademija, Demija, Republika, Rupa, kako god. KSTS, KS, Dolar, Sačulatac, Idiot. Tako. A otkud glumac? Sve ono, Mašinac. Je li neko u porodici bio glumac? Ne, niko. Čime ste bavili roditi? Pa majka mi je bila u računovodstvu, je radila, otac je
on je svašta poradio, on je po struci automehaničar, ali je živao u inostranstvu i bio je i kafedžija, bio je i bauštelac i sve što ono što ovaj ide uz to. A ja sam nešto sa pa se vratio, pa se vratio, naravno. Povratio. Ovaj ja sam sa to nešto sasvim slučajno bilo. Ja sam išao u neko amatersko pozorište, ne neko, susret, konkretno na Banovom brdu. I to sam išao za nekom devojčicom, jel, tada, 16-17 godina. Pa mi se to dopalo ili su me nekako uvukli. Ne sjećam se sad trenutka kad sam izašao na scenu. Znam da mi to nije taj dan padalo na pamet, ali se dogodilo. Sale Volić, naš prijatelj, on je vodio tu neku grupu i on je bio glavni motivator i animator da se ja popravim na scenu i da probam. E onda sam svake godine zapravo smo mi kako se približava juni mesec i prijemni ispiti na Fakultetu dramskih umetnosti, mi smo se svake godine svi nešto kao pripremali, pa i ja, s tim što ja nikad nisam izašao na taj prijem. Jer sam stalno nešto do zadnjeg trenutka, pa onda kao, ne, tamo imam posla gde to da radim, zašto, plašim se, glupo je. I onda nisam ništa. Onda sam otišao u Nemačku, bio tamo jedno dve godine, probao kako je tamo, onda se vratio. U stvari sam se vratio jer sam, tad je bilo obavezno služenje vojnog roka. Pa sam morao da se vratim da bi mi produžili pasoš, prekoju da odslužim taj vojni rok, pa ću da posle se vraćam nazad. A šta si radio u Nemačkoj? Ništa, učio školu. Učio jezičku školu. To se tada vodilo za strance kao redovno školanje, pa sam na osnovu toga mogao da dobijem one boravišne papire i tako. Ideja je bila da dođeš, odslužiš vojni rok i vratiš se u Nemačku. Nisi mislio da ćeš živjeti ovde i baviti se glumom? Pa ne, kao ovde, tada je već počela ono svo ludilo 90-ih i ratovi i sve. Prosto je bilo prirodno da ako imam mogućnost da se od toga svega sklonim, da se sklonim. I to je bila ideja. Međutim, onda posle vojske sam dao sebi malo fore da kao ipak uželeo se Beograda, da još malo se izluftiram. Međutim, onda se umeđu vremenu pojavila Akademija BK, koja za koju opet me Saša Volić zvao, tako da je to nekako prati moj put. I rekao, i to je već bilo fora, ono, došao iz vojske sluđen, svi su nešto upisali, negde su nešto studirali, i onda sam upisao tu u glomu, i eto, zakucao se tu, zabav, gotovo. To je sad to. U nekim glumačkim trenucima koji ti baš nisu bili najmiliji, jesi pomišljao, bre, Gvero, šta ti biš, to se ne vrati u Nemačku? Ja još uvek to pomišljao. Nisam prestao. Šalim se, ne, Nemačku sam probao, video, radio i dosta od mene. Beograd je grad u kome ja mogu da živim, pa kakav god da je. A uvek sam u tom fazonu, šta mi je bilo uopšte da se petljam u ovaj posao. Ja sad, baš sam skoro s nekim pričao da, sad kad bi ponovo, čak sa ovim iskustvom i sve, ponovo trebao da izađem neki prijemni ispit ili da idem na, ne bi palo na pamet, potpuno sulud moj potez bio, ali kao, sada već ne bi. Sad bi imao više straha. E, dakle, sav normalan svet ide na privremeni rad, nekad i doživotni, u inostranstvo, Evropa i to, a tvoj privremeni rad odveo te u Kikindu. Tako je. Ja sam glumac iz Beograda na privremenom radu u Kikindi, bio 16 godina. Veliki je dobar staž. I sad sam se vratio u Beograd. Put je bio dug i veoma je išlo to okolo, ali je konačno zemlja okrugla, pa sam stigao nazad u Beograd, a 16 godina sam proveo u ansamblu Kikindskog pozorišta i to mi je mnogo značilo u nekom smislu, gde sam stvarno imao tamo priliku, mali ansambl, igrali smo svi sve i imao sam mogućnosti da odigram jedan veliki i dobar repertoar koji pitanje da li bi ovde i uspeo da stigao da odigram nešto što sam tamo.
A to je neuobičajen potez. Zato što eto, ti si bio u klasi profesora Ivana Bekijareva. Na akademiji te stvarno bilduju da eto, to je ekipa, pred vama su velika dela, igrate sve. I onda dođe diplomski. I šta je prvo pitanje posle diplomskog? Dobro, super, preveselili smo super. Se. I šta sutra? Otreznili se posle žurke. Šta smo danas? Danas smo na tržištu. I ovaj... Nama profesor nikada nije govorio kako nas čekaju velika dela. Aha. Baš naprotiv, on je govorio da nas ne čeka ništa ako se sami ne izborimo i ako sami ne potražimo taj posao. E sad, ja sam ga potražio i to je nekim sticajem okolnosti srećnih. Ja sam odigrao neku predstavu u Sremskoj Mitrovici, pa smo igrali neku festivalu, pa me tadašnji upravnik Kikindskog pozorišta video i pitao, bili ti igrao kod nas, i ja sam obručke to prihvatio. Znao sam prosto da bar u tom trenutku mi neko nudi da radim ono što volim. I da budem negde u stalnom angažmanu, što je meni bilo vrlo značajno. A opet sam znao s druge strane, ne može me niko sad vezati za radijator. Idem probam, ako mi se ne sviđa, uvek mogu da pobegnem. I dobro, gde si prvo stanovao, u Kikindi? Pa, mi smo u Kikindi imali u sklopu pozorišta neke sobe koje smo nazivali kelije. Dobro. I sad ih zovemo tako. To su zapravo vrlo skromne sobe sa po dva kreveta i ormančetom. I ćao, zdravo. A imali smo nekakvu zajedničku prostoriju gde nam je bio televizor, frižider i šporet. I onda, obzirom da su tamo bili još ljudi koji nisu iz Kikinde, nego su iz Kragujevca, Crnog Sada, Beograda, onda su te sobe bile pune. Uvijek je nas četvoro, petoro gore. Tako da to je isto opet pa neki život u nekoj komuni, neka konstantna žurka i nije to ni jednostavno stalno živeti u komuni. U komuni, ali nekako se čovjek navikne, adaptira i istrenira neku toleranciju. Mi nismo čak imali neku, bio je luksus da se nešto posvađamo. Kako možeš da se posvađaš sa nekim s kim moraš 24 sata da provedeš ono što je, to je bio krug. Dole je proba, gore se spava. Dve probe dnevno između spavanja, tuširanja i čao, doviđenja. To je... Pravi posvećenički život umetnički. Apsolutno, mi smo... I koliko si imao godine kad si stigao u Kikindu? 28. 28. Jesi bio već oženjen ili? Pa tad sam se oženio. I tvoja žena je išla za tobom u Kikindu? Ne, nije. Pošto ona imala ovde posao svoj, ali je... mi je davala punu podršku, apsolutno. Još sam ja razmišljao i pitao, rekao, čekaj, kako sad vidi ovi me zovu ovamo, a... pa kaže, naravno, pa moraš da ideš. Da imaš, to je tvoj posao koji voliš i šta ćeš mi, sediš mi ovde nervozan kuću, radiš u pekari i dolaziš nervozan. A ako nisi pekar? Ja odmislim, ako ne voliš taj posao. Tako da sam imao apsolutnu podršku i ona to herojski sve iznala. Pa to znači da su ti se i deca rađala u vreme dok se ti igrao u Kikindi u stalnom angažmanu. Tako je. Pa kako, mislim, kako izgleda to bavljenje porodicom kad je to part time? Nikako, to ne pitaj. Žalim se, pa mislim, jurnjava ono svaki put. Je brzo odrastu, onda primetiš da si, znaš, kad mi je nema po mesec dana, mislim, dolazi vikendom i to, ali kad nisi tu mesec i po dana, znaš, svaki put kad dođeš je nešto novo, znaš, vidiš da ljudi rastu i da, znaš, ali navikli su svi nekako. A to spada u onu priču o kojoj si pričao malo čas o tome da si propustio što u životu? Pa, verovatno, vidjet ću posle kad budem plaćao ceh. Ali liči zapravo na tvoje odrastanje, jer tvoj tata je bio u Nemačkoj kad si ti odrastao, jel? Samo su bile različite destinacije. To je, i supruga mi rekla, ja to potpuno razumem, moj otac je, kaže, oficir. Isto sam navikla na vikend ćaleta, tako da, apsolutno je... Pa dobro si se oženio, žena ti je puno razumevanja. Čime se bavi? Pobegla od glume, nije u glumi? Nije, pa boli, tek se onda nikad ne bi sreli. Da, to bi stvarno bilo jezivo, da. Ima mnogo sladak serijel koji publika jako voli na YouTube-u, Prvi servis. Ja ne znam od koga si maznuo lik onog automehaničara koga igraš, ali je fantastičan. To su svi automehaničari u Srbiji. A dobro. Šalim se, zato što često me sreću ljudi koji su automehaničari.
I kaže, pa mi smo ubeđeni, pa ti si ovaj posao radi. Ti zna, pa to sam ja. Ovaj drugi kaže, to sam ja. Ovaj treći kaže, ovaj, mislim, to je već neki tip, nije karakter. On je opšte mesto nekog automehanika. Kako smo ih mi zamišljali? Ja kažem, ne, ja sam se samo sa vama sretao, znam. Znam kako je moliti nekog majstora da ti to završi, molim te, ali da bude danas ili ovaj... Tako da, tako, taj prvi servis je nešto, pa možda i najdraže što sam radio. To sad ono, pitanje šta je najdraže što si radio. Ovaj, to mi je nekako najsimpatičnije nešto. Ja se iskreno nadam, korona nas je ova presekla, trebali smo u martu da nastavimo. Mm-hmm. Čak smo izbacili neki teaser ovaj, na YouTube i odmah dobili ne znam koliko onih lajkova i navijača, da se to nastavi. Šta je s kombijom? Šta je? Pokvarirao se vozač. Ne znam da otišao. Je li, da nemaš nekog rezervnog vozača, možda... Žiko! Dragi! Trevoranku je razliku ovde! Pa je moguće, pa nisam vidio 100 godina! Pogledaj! Da, da. Da, je li ovo mali pera? Jes, to je. Pa kako si poraš? Ti mučko, sećam se ja ti. Ne, imam bombone, pa da. A jesi sećaš, sine, kako sam ti popravio onaj karting kad si bio mali? Kako se ne sećam, stavio na prvoj krivine i džubre jedno. Sram te bilo. Dobro, zato što je to opasno za decu, onda se ja to... Vaspitno. Pa vaspitno. E, a sećate se kad sam popravio kombi u Nišu? A? Mnogo si ga dobro popravio. Da, sjajno si ga popravio, nisi dotegao jednu dizlu i to je kapelo i zapalio se kombi, Žiki noga izgorila i strojnici se izgorili, prevarantu jedan. Žika te šest meseci svaki dan pomijen. Ajde da se ne smrzavamo. Evo što da popijemo tamo kod nešto. Nego šta ćemo, ajde samo, jebeš nogu. U grupa? Pa ko ne zna U grupu, ja je slušam ceo život. Ceo život. Ja i Kaća smo se upoznali kod njih na svirci, na koncertu. I kada je krenulo u tami disco kluba, jedan lančić je pao. A ja u stvari, šta je bilo, ja strgnem joj lančić, vrat u onoj gužvi i u džep, razumiješ. I sutra je zovem, kao da se nađemo da joj vratim, kao ja našao, nagazio slučajno. Kaća isto jako volio grupu. Omiljena pesma je ona... Moja si od zlata jabuka, moja si oda. Zašto je uvek komedija to što je prva asocijacija na ime Marka Gvera? Pa ne znam, ljudi su to tako prepoznali. Mislim, uvek, ono, dozvoljam prosto da publika je ta koja te negde odredi, odlučuje da li i šta najviše od tebe vole da dobiju. Ja sam isprobavao u raznim žanovima, nekad... Uspešno, nekad neuspešno, nekad katastrofalno, nekad odlično, ali negde, eto, najčešće, pa sad ako ljudi kažu komedija, onda je komedija, ja ću se potruditi da im to dam. Onda mora da ti se događa ono što glumci najviše mrze, kad ih sretne neko od publike pa kaže, ajde glumac, kaže nešto smešno? Pa da, dobro, to je sad već ostalo kao arhirečenica, ono. Da, glumac kaže nešto smešno. Ljubav, meni je ovo divno. Joj, meni, znaš šta ćemo? Ovdje ćemo umjesto ovog stola, malo se pomoći, umjesto ovog stola stavimo veliki krem. Moz. Da nas bude... Troje. Ne, bre, da nas bude kao buđenje. A da nas bude, da nas bude. Zraci sunca s pogledom na Dunav. Može. Znaš ko ima tako? Ko? Messi. Messi! Messi! Ne, bre, Messi. Samo što njegova gajba ne gleda na Dunav, nego na more, ali ne znam, ovo će ti budi bolje. Je li porodicu, naročito ovaj mlađi deo porodice, smara to kad idete negde pa te neko zaustavi? Pa ne. Sinu je čak bilo zanimljivo. Ali on više koristi moje poznanstva s nekim ljudima, pa onda kao je, aj kad sretneš... ne znam, Biković, recimo, da me pozdravi i tako, ono. Imali smo sad, ja uskočio sam u predstavu kad su svetile tikve. I sad kažem ćerki, ako ću dođeš na predstavu, igra reku Biković, hoću, kažem, molim te, jel mogu iz drugaricom da mi ostaješ kartu, ako može. Ništa, reku, samo se javi tamo organizatoru, pa će te uvedu. A što, pa javit ću se tebi. Preko, ja ću biti u garderobi, verovatno, tad neću moći si... A šta i ti igraš tamo? Tako da, to je njihovo, naravno. A s kim deliš garderobu u Beogradskom dramskom? A ne znam, sad su nas nešto premeštali. Ima, mislim da je Biković, Sovilj, ja, Trojpec,
Eto, to je naš četvr. Vidi, eto pravog uvoda da krenemo u Beogradsko dramsko, da nam pokažeš kako su divne garderobe u kojima svaki glumac ima svoju fotografiju iznad mesta gde se sprema. Da, može. Samo neki od naslova u posljednje vreme filmova i serija koje su popularne su Stado, Zaspanka za vojnike, Senke nad Balkanom, Ubice moga oca, Komši i tako dalje i tako dalje. I to je jedna vrsta popularnosti o kojoj smo pričali. Ali ono što donosi pravo zadovoljstvo glumcima je zapravo igranje u pozorištu. Je li kod tebe tako? Apsolutno. To je nekako živa stvar i negde... Kad snimaš nešto, pa dok se to izmontira, prođe postprodukciju, pa dok ti sačekaš rezultat toga, nekako ti je prošlo i zaboravio si da si radio. Pozorište, neka interakcija gde ti zapravo odmah dobiješ rezultat, reakciju na svoj rad. E, ali mi smo sad u Beogradskom dramskom pozorištu zato što si ti potpisao ugovor o stalnom radnom odnosu u Beogradu. Ti si zapravo posle 16 godina iz Kikinde prešao prvo u Pinokio, jel? Tako je. Pa onda na poziv u BDP. Tako je. Ju me pozvao i rekao je da mu fali moja boja. Inače je stvarno skupio onako jedan ozbiljan ansambl, podmladio sa mnogo mladih ljudi. Pa eto, ja se nađoh među tim mladim ljudima. Ali je divno i marketinjski i s jedne strane po Beogradsko dramsko, ali je lepo i što se dalo u novinama mnogo prostora tvom prelasku u pozorište. Ima ona čuvena fotka potpisivanja Jugra Divojević kao upravnik i ti kao glumac potpisujete ugovor o tvom prelasku. Da, kao neki veliki transfer. Nisam ispratio to da je bilo u novinama. Mislim, ja sam dobio tu fotku, ono poslalo mi je pozorište, pa sam i ja okačio na Instagram ili negde. To je izgledalo kao transfer fudbalera. Nije, stvarno je Jug napravio u tom nekom paketu. Smo primljeni i Andrija Kuzmanović i Biković i ja. I sa svima je napravio, što je mnogo lepo od strane i uprave i pozorišta i kuće, da nekako domaćinski nekog dočekaš i da su ono tako lepa fotka i za uspomenu i nekako ti da do značaja nekog. Osvanuli su sad fotke iz nove predstave Ružni, prljavi i zli i boga mi tamo izgledaš opasno sa tim šeširom i tako namršten. Da, neki Blues Brothers. Blues Brothers, da. Blues Brothers za siromašan. A šta znači stalni radni odnos sa jednog glumca? Pa ne znam. Ja nikad nisam bio van. Ja sam odmah sa akademije u Kikindi otišao. Pa ti to daje mogućnost da biraš šta hoćeš i šta nećeš da radiš ili da ne brineš kad je korona? Pa ne znam, ja za sada ništa nisam birao nekako. Stvarno? Sam uvek bio ono kao to što me našlo je moje. I ne znam da li sam u životu možda vratio dve uloge. I to iz nekih opravdanih razloga, za mene opravdanih. Jer sam po prirodi len čovek i sklon sam da čim imam neku pauzu da ja legnem. I onda mi je teško posle ustati i vratiti se u radnu temperaturu. Ovako me drže na traci stalno. Nemam pojma. Čekaj, nemaš pojma ili ne smeš da mi kažeš? Nemam pojma. Za ti kao urednik nemaš pojma ko ti piše tekstove? Stižu svaki dan sa drugog maila. Bez potpisa. Kako ga plaćaš? Ima neki račun? Pa ne plaćam. Znači, on to radi iz ideoloških razloga. Ti su najgori. A šta misliš, je li istina to što piše? E, vidi, ne znam i ne zanima. Čekaj, bre, blate čoveka, ti objavljuješ to i ne zanima ti ni da li je istina. A kad je to bilo bitno, majke? Ali bi ti to prestao da objavljuješ ako bi ti ja ponudio neku lovu?
Vidi, ja od njih zarađujem mnogo više nego što ti možda mi ponudiš. Si siguran? 100%. Aj, plati ovo, ja nemam para. Imaš sreću da imaš upečatljivo prezime. Kažu da je to jako važno, između ostalog. Ti si jedan od onih što, kad te oslovljavaju, češće kažu prezime Gvero nego Marko. Tako je, i to... Na Marku se ni ne osvrćemo davno. E, i mnogi su me pitali kad sam rekla da si gost, pa odakle to prezime Gvero? Eto, prave osobe da je pitamo odakle prezime Gvero. Pa, od mog dede. To je prezime... Mi smo poreklom Bosanskog Grahovo, selo Peulje, tačno, onako. Dobro. Da stavim pin, konkretno. U Beogradu je bilo retko. Mislim, dok sam ja bio to klinac i to, nisam znao nikog, nije bilo Gvera. Pojavljivali su se neki ljudi, bio je čak onaj general Gvero, pa su me s njim stalno pitali da ti on dođe neki rod, on je neka prva javna ličnost koja je bila Gvero. Dobro. Onda kad sam otišao u Kikindu, tamo pored Kikinda ima selo Nakovo, gde su pa svi Gvero. Tamo ih ima Vazda. I svi su Grahovo i svi su Peulje. Tako da ja ne znam sad to Peulje ko Peking, bog te ono. Ali eto, nisu mi, mislim, nismo u istom nekom kolenu ili to, ali eto ima Gvera u Kikindi, oko Kikinde. Uvek postoji neka alternativa kad je u pitanju način zarade. Jedna od najčešćih svim glumcima su reklame. Tako. Ako neko može da se pohvali brojnim reklamama, ili je to subjektivni utisak zato što se mnogo vrte? Pa, verovatno je to drugo. Ja sam uradio, ja mislim, u životu možda 3 reklame, koliko se ja sećam. Možda i 4, ali da, recimo, to bilo pre 100 godina kad ni ja ne znam da sam tu ja, ono, ne, se prepoznao. Ali, da, naravno, pa to je deo posla, mislim. A meni to izgleda, reklame u kojima se ti pojavljuješ, da je to zapravo dobro izgrađen lik. Da to nije neki posao koji se rade zbog para, nego posao koji isto sebi postaviš u glavi kao izazov. Apsolutno, to je očki zadatak, samo što je komercijalno. Ali, generalno, mislim, ja nisam maneken, pa da me sad, nemam ja neki izgled sad da me neko zove da bi ja samo se pojavio, jel? Znači, ako bi neko zvao, pretpostavljeno me zvao da bi ja nešto tu i odigrao. I, imao sam sreće, ima mnogo glupih reklama na svetu, ali, nekako sam imao sreće da stvarno sam radio reklame koje su zanimljive, ono, prosto dobro osmišljene, dobro režirane, ne znam, eto, imam kolega koje su tvrdili, stari i neke kolege koje su tvrdili kao ti si jedan od rekih koji je od reklame napravio karijeru ili bar ono neku vrstu popularnosti. Imao ste prilike za brojne transformacije, ali jedna od najzanimljivijih transformacije mi je tvoja transformacija u ženu. To je iz predstave Koferče koju ćemo večeras gledati. Koga igraš tu? Pa igram svoju majku. Odnosno majku tog glavnog junaka iz Koferčeta koja... On živi u Moskvi, a oni su negde sa sela, u jednom trenutku oni dođu u Moskvu da ga posete i to je jedan deo koji ide preko videobima i tako da ja igram svoju majku, nešta. Ti si znači ova zanimljiva žena na videu, a u predstavi si čovek koji čuva tajnu. Koji čuva koferče. Koferče. Ljudi vole da gledaju komedije, vidjet ćemo večera sa Madlenijanom kako će uživati, aplaudirati i smejati se. A sad predlažem da te mi otpratimo do tvog motora, da prođemo pored murala još jednog velikog glumca s Crvenog krsta. Može. Mnogo mi bude drago kad vidim obnovljeno pozorište u kome su počinjali rad i Olivera Marković. Mora da je to veliko zadovoljstvo igrati na takvom mestu posle takvih velikana. O, sigurno. Ja nekako, mislim, uđem u novo pozorište. Što je najteže što si radio za neku ulogu? Pa je, meni su sve ove uloge koje zahtevaju neku fizičku spremnost, pa teško. Dobro. Šalim se. Pa generalno ima, ono, svaka je uloga teška, to da se ne lažemo. Mislim, postoje laka rešenja, postoje lake šmire, što kažu, prve lopte i sve. Dobro. Mada se često čovjek nekako vrati na tu prvu loptu, ona često bude najtačnija. Ima tu nekih lutanja usput, sve, pa onda kažeš, čekaj, nije ono prvo ni bilo tako loše. Ali generalno,
Nijedna mi nije bila laka. Neka manje, neka više. Teška, ali zahtevna, svakako. Kako izgleda igrati, na primjer, na jeziku koji ne znaš, na italijanskom? Pa je teško. Ja sam igrao u nekoj seriji italijanskoj, ali to su nas ovde uzimali za neke male ulogice, pa onda mi naučimo tekst. Ja sam se ubio učeći taj tekst, koji nije nešto sad veliki, to je 5-6 rečenica, 10, ali ono, ponavljam, pa što ga više ponavljam, sve ga manje znam. Pa na setu, a u stvari je njima bilo bitno samo zbog lip smeča da bude, da se nešto... Oni svakako to nahuju, ja sam se toliko trudio. Sad poslednje sam igrao kod Šotre u ovom Kralju Aleksandru. Ovo sam igrao bugarskog premijera, predsednika bugarske vlade. Pa sam dobio zadatak da ga igram na bugarskom. I to je bilo uzbudljivo, pošto sam ga učio danas za sutra. Čak sam našao, onda sam zvao nekog drugara iz Skoplja da mi bar to pročita, ima slična melodija, bar da ja to mogu da slušam, a on je onako šmekirski mi još učinio da je našao glumca u Sofiji koji mi je to pročitao, pa sam učio tako i još mi je poslao ono fotku, link, IMDb, kaže evo ovaj ti je glumac ovo pomogao da znaš. Ono što mi se strašno sviđa, što su po Beogradu osvanuli veliki murali na kojima su između ostalog i crteži naših velikana glumačkih. Jedan u blizini Beogradskog dramskog koji ćemo sada videti je Bata Živojinović, s kojim sam radila nekad davno razgovor baš ovde na Crvenom krstu i koji je govorio o tome kako je u ovom pozorištu igrao kratko, ali mu je bilo jako milo i rado se setio anegdote kada su mu se odlepili brkovi na sred predstave. Volimo glumce i to pokazujemo na različite načine. Kažu da nekad publika dolazi da bi videla glumce koje voli u pozorište, a ne zbog toga što baš žele taj komad. Tako je, pa ja sam počeo da idem u pozorište zbog nekih glumaca. Gledao filmove zbog nekih glumaca. Koga? Ko su bili ljudi koji su tebi bili inspirativni? Pa ne znam, sad ono, godinama kako idu godine, sve ih je više. Dobro. Da si me pitala tada, imao bi manje na listi, na spisku, ali... Stvarno su to neki velikani naše kinematografije, mislim. Da. Kralj, to su Petar Kralj, tu je Pavle Vujesić, to su Bata Stojković, tu je Gaga, Nikolić, tu su, stvarno, mislim, svi smo odrasli uz priče o njima i filmove. A nekako smo mi zemlja koja je imala uvek kvalitetne glumce i normalno i nekako je prirodno da smo zemlja koja neguje taj kult glumca. Kažeš da si sreo jednog kolegu iz Hrvatske koji je rekao da je to drugačije kod nas? Pa ne nešto mnogo drugačije. On kaže, bio sam, pogledao sam repertoar beogradskih pozorišta i konstantno sam imao taj utisak da je publika uvek tu. Ne zbog sadržaja predstave, koliko zbog glumca. Ne zbog karaktera koji glumac tumači, nego je uvek taj neki glumac nekako ispred tog karaktera koji tumači. Ne znam da li je to sad u nekom pežurativnom smislu, ili da li je loše ili dobro, ali je to fakt. Meni se čini da je dobro, a s druge strane to pokazuje i ova pauza koja se dogodila od korone, kad je publika jedva dočekala da se vrati u pozorište. Kad si davao izjave o koroni, rekao si svi jadi prođu, pa tako će biti i sa ovim doći će kraj. To proći će i svaki jad prođe, jel ti to životna filozofija? Uvek misliš da su stvari bolje i da će biti bolje ako sad nisu dobre? Pa vidi, a šta imam ako ne mislim tako? Ne, mislim, bit će valjda šta. Ovaj junak koga gledamo večeras, koji nosi koferče, koferče reši da ne odnese tamo gde čuva inače, nego da ga donese u kuću, zato što je tog dana mu baš nije išlo i ustanao je na levu nogu. Šta se desi tebi kad ustaneš na levu nogu? Pa ja nemam mogućnosti da imam neko koferče koje bitno može da reši neki problem ili s kojim mogu da pretim ili da promenim sistem. Tako da ništa, odćopam na toj nozi do kuhinje za početak, pa posle kafe dalje.
Gledat ćemo te večeras i smijat ćemo se u Madlenijanom. Mnogo ti hvala na ovom danu. Baš je bilo lepo vidjeti kako Marko Gvero živi kao sav normalan svet. Hvala vam najljepše. Ej, mama! Mama, ti! Pa ko bi bio? Ljuta sam na vas! Jo, Mišo, ti si pljunuti, majka! Svoj ti švaler? Zvekao sam ti govorio, ti pa ne. Nije, ama nije švaler, tamo li nam baš švaler? Da.